I dragi ljubitelji skutera, dobrodošli na kanal. U mom prisustvu je Marija sa njenom Aprilijom. Marija, pre svega hvala ti što si odvojila na svoje vreme i što si gost kanala. Ajde, reci nam neku tvoju priču. Otkud ti na 2 točka? Kako si došla na ideju da voziš skuter, odnosno da polažeš i kako je to sve krenulo? Pa, otac vozi motore, u stvari, ceo život i uz njega sam i osjetila tu ljubav prema motorima. Posle, prvi dečko s kojim sam duže bila, on isto vozio motor, tako da sam uz njega još više zavolela tu vožnju. I još sa 18 godina sam ja želela da polažem, međutim tata se protivio tome i posle 2-3 godine posustao video da neću odustati i tad sam polagala za A2 jer nisam imala mogućnost za veću kategoriju i čim sam stekla mogućnost za cijelo A, polagala sam ove godine. Da li te tvoj otac sada malo više motiviše i dozvoljava da se ti upuštaš u svetu na 2 točka? Da, i dalje je sad uz mene, pošto on ima 3 ćerke i sve 3 bi želele da voze. Ja sam srednja, najstarija je sad počela sa polaganjem i sad se malo više protivi tome svemu, ali podržava me. Pa ja verujem da ocu sa 3 ćerke nije lako da zna da sve 3 voze motore. Rekao je nekad davno, hvala Bogu pa nemam sinove, zato što ne bi znao kako da im objasnim da ne mogu da voze motore. Da, ali slična stvar se desila i sa vama. Kako si došla na ideju da kupiš motor, odnosno skuter? Ok, i skuter je motor. Kako je to sve izgledalo? Zašto baš Aprilija, a ne neki drugi brend? Pa, prvu kupovinu sam prepustila ocu, ipak on ima više iskustva u svemu tome, tako da se nisam mnogo mešala. On je googlao, gledao šta meni može najbolje da leži. Ugledao je njega bio da li na internetu, da li na polovnim automobilima, ne znam, nisam sigurna. Pokazao mi sliku, meni se svidelo kako on izgleda. I otišli smo da ga pogledamo do PGS-a, međutim nije ga bilo na stanju uopšte i pretpostavke su bile da će tek za nekih 3 meseca stići. I nudili su mi različite modele Vespe u prodavnici, međutim meni Vespa nekako nije mi bila to i rekla sam čekat ću Apriliju, tako da sam od, ja mislim, juna do septembra čekala da stigne. Da li je ovo bio tatin poklon, ako je neka tajna, ili udružene snage za kupovinu? Pa, tatin poklon. Divno, bravo. Što bi mi volili svi da imamo tako neki lep poklon. Istina, dohvatit ćemo ga kasnije. Da li si ga ti izvezla iz salona ili je on prvo došao na tvoju adresu pa si ga tek registrovala? Kakav je to bio slučaj? Izvezla sam ga, ali nisam ja lično, nego je tata otišao sa drugarom i on ga je dovezao kući, tako da me čekao ispred kuće. I ti si ga ugledala ispred kuće i kakva je bila tvoja reakcija, neki tvoj osjećaj kao wow, ja sad imam skuter? Da, bilo je čudno i baš sam bila onako kao kako ću sada. Mada i na polaganju ja sam se lepo pokazala, nisam imala neki strah od toga svega, tako da sa lakoćom sam zgazila na put. Kako su ti iskustva sa Aprilijom? Kako se osjećaš na tom skuteru dok ga voziš? Jednostavno, sigurno si primetila i neke njegove prednosti i nešto što bi ti voljela da bude bolje. Reci nam malo više. Iskustvo na njemu za početnika meni je super, zato što je lagan, nije mnogo velik, za moje potrebe ima super snagu, za 200 kubika lepo ide stvarno. Ja ga vozim već 2 godine i imam osjećaj da sam ga prerasla, ali nije, on je sasvim zadovoljavajući za potrebe vožnje po gradu, odličan je, visoko su mu pozicionirani retrovizori, tako da mogu da se provučem bilo gde. Lagan je, što mi se nije dešavalo da krene da mi pada ili nešto. Jeste u početku, nikad mi nije pao, uspjela sam da ga zadržim, što je velika prednost baš početnika, jer će im se sigurno to bar nekad desiti. Tako da, a neke mane za njega, fali mi malo tornog prostora, a nikad mi se nije svidalo da stavim kofer na njega. I moje neko lično iskustvo je da mi malo slabije koči. Iskusniji vozači su ga vozili i kažu da sasvim ok, solidno koči, to je neko moje lično iskustvo. Sad, da li je stvarno tako ili nije, drugi kažu da nije, možda i ja grešim. Što se tiče komocije, on je tebi komotan, pretpostavljam. Jeste. Jedino što kad se vozi neko sa mnom, nosivost ne znam tačno koja mu je, ali mislim da je to otprilike ja i još jedna osoba, tako da se dosta teže vozi sa nekom osobom i malo
kad se prelazi ležeći onako zadnji točak lupne. Da li si imala neke duže puteve na ovom skuteru? Neke duže distance? Da li si se osmelila da odeš na neki izlet? Par puta sam išla 50 km dalje od Beograda i lepo mislim super je bila vožnja na njemu, jedino što sam uvek išla sa nekim jačim motorima ili skuterima pa mi uvek falilo malo snage. Ili su oni morali da čekaju mene ili ja da dam 100% sebe da bi izgurala, ali on što se tiče i tako vožnje nadalje je sasvim okej. I tebi udobar. Da. Da li si isprobala nekad njegovu maksimalnu brzinu ili submaksimalno onako? Da li si se osmelila? Jesam. Mislim da mu je, sad sam zaboravila iskreno, jer sam na početku isprobavala, mislim da je 127 ili 129. Da. Što znači da bi neka njegova optimalna putna brzina bila između 90 i 100, a da se on mnogo ne napreže. Da. Kakav je što se tiče, evo, recimo, neke aerodinamike, obzirom na to da ima manji vetrobran, da li ti u nekim slučajeva smeta vetar, da li bi volila da je taj vetrobran malo viši ponekad u hladnim danima? Da, to jeste, zaboravila sam da kažem kao jednu od mana njegovih, jer mnogo nizak je i mnogo udara vetar u mene, tako da to mi smeta, da. Ali onako po gradu nije strašno, na otvorenom smeta. To je mana, jeste. Šta su ti rekli drugovi i drugarice kojima je bilo malo neobično da ti kao devojka želiš da voziš motor? Da li to neko rekao, nemoj to, nije za tebe, ajde da kažemo, osim tate koji je bio malo protiv, ali smekšao je srce jer i on sam vozi, da li je bilo tu, nemoj, nije to za tebe i tako dalje? Bilo je par momenata, drugarica najbolja i mama su dva momenta iskazale da nisi muško, što to radiš, šta će ti, ali uglavnom su svi podržali me i niko nije imao ništa protiv toga. Na njemu ništa, sem ovih redovnih servisa, ništa nisam radila. Zato što ga ti lepo maziš, paziš, čuvaš i tako dalje. Sada voziš ovaj skuter već 1,5 godinu dana i prešla si koliko kilometara? Oko 5.500. Oko 5.500. Da li si u nekom momentu videla sebe na nekom drugom skuteru, na motociklu? U kom pravcu, evo sad recimo, razmišljaš kao malo zreliji vozač? Jesam. Odavno sam dobila želju za nečim jačim. Motor sa brzinama mi je želja bila i pre njega, ali sam se uvek lomila da li će da bude sa brzinama ili će da bude skuter. I kad sam polagala za CLA, sam polagala na MT-07 i svidela mi se vožnja na njemu, a o njemu sam iskreno maštala i ranije i potrebila se baš da na njemu polažem. Tako da od vožnje susreta sa tim motorom sam poželjela da vozim motor sa brzinama i sad se dvoumim i dalje da li ću da nastavim sa skuterima ili ću da pređem na brzinu. Da. Znači imaš potrebu za malo i jačom snagom, eventualno za nekim daljim putevima? Pa više sam fokusirana na vožnju po gradu, ali voljela bi da odem na neki dalji put, da. Samo što sad u principu nemam nekoga s kim bi išla. Ok, sad kada si to spomenula, mi smo 21. septembra organizovali zajedničku vožnju, pa možda sljedeće godine možeš da nam se i pridružiš i bez obzira na to da li voziš manuelca ili skuter. Šta kažeš na to? Odlična ideja i voljela bih. Da. Reci nam nešto o sebi, pošto sad čuli smo neko tvoje iskustvo što se tiče motora, čime se baviš, šta radiš ovako u životu, sa čime spajaš tvoj životni stil sa 2 točka? Imam 24 godine. Studiram biznis i marketing i vodim restoran što je porodičan biznis. Pa, skuter mi jeste potreba, zato što mi rešava mnogo stvari u toku dana i da treba da sednem u auto i da ih završim, pa bar trećinu stvari ne bi stigla da uradim. I rešavao mi je mnogo stvari i dok sam studirala i radila, jer sam morala odmah sa fakulteta da idem na posao, a ja na njemu za 6 minuta stignem kući, a autom pitanje koliko bi mi trebalo. Tako da to je ono zbog čega ja pre bi prodala auto nego motor, zato što sad u ovom ludom Beogradu u auto kad sednem poludim. Da, mislim, realno. Hajdemo da pričamo sada o tvojoj pojavi na putu. Sve je više žena, devojaka,
na skuterima i na motorima. I to je i dalje za nas, slobodno ću reći, malo nesvakidašnje. Da li si primetila pažnju muškaraca kada stanu pored tebe na semaforu ili kad te vide, da li ti mahnu, da li potvrde tvoje prisustvo, jednostavno šta si ti primetila na ulici? Drago mi je da vidim da sve više žena ima na motorima. Ja sam primetila, generalno motoristi se pozdravljaju klimanjem glave ili podizanjem ruke, tako da to mi se dešava često, pogotovo kad krene na neki duži put, tu se valjda to češće dešava nego ovako po gradu, ali nisam imala neke baš meni neprijatne situacije ili meni drage situacije da se dešavalo. Mislim da je još uvek tabu tema kad je žena na motoru sa brzinama, da je to mnogo veća fascinacija nego žena na skuteru, jer ih sad stvarno ima dosta i ja ih viđam dosta po gradu. Da. Šta bi preporučila nekim devojkama koje žele da kupe skuter, motocikl, koje nisu sigurne, kako bi ti njima preporučila zašto to treba da urade i zašto to možda ne bi trebalo u nekom slučaju? Zašto to treba? Pa meni najviše moj unutrašnji osjećaj i zbog toga što mi stvarno završava mnogo potreba u danu, a zbog čega ne treba, pa i ja sam iskreno mišljenja da jesi mnogo izloženiji nekoj nesreći na 2 točka nego na 4, ne toliko zbog sebe, nego zbog drugih, jer su drugi neoprezni, ne prate retrovizore i moraš da budeš fokusiran na sve strane da bi izbjegao neku nesreću. Ljudi kad je gužva ne dozvoljavaju motorima, skuterima da ih preteknu, da prođu, da se provuku, jer su mišljenja ako ne mogu ja, ne možeš ni ti. I mene to najviše u saobraćaju iznervira kad mi zatvori put, kad me iseče, kad mi ne dozvoljava da nesmetano prođem. To je ono što meni najviše smeta. Neke situacije dešavale su mi se, ali to je uglavnom zbog toga što ljudi ne prate, ne obraćaju toliko pažnje na motore, ne vide ih. Tako da zbog toga često može da dođe do neke nesreće. Ali ja iskreno nisam imala neku situaciju gde sam neku lošiju situaciju. Bilo je par stvari, ali ništa strašno. Moglo je da se izbegne i sve je dobro prošlo. Divno. Da se vratim samo malo unazad, što se tiče jedne naše teme. Rekla si da razmišljaš da li da kupiš skuter, da li da kupiš manuelca. Da. Ako bi kupovala skuter, kakav tvoj sledeći skuter bi trebao da izgleda, šta da ima, koliko da bude snažan, pošto si već rekla da je MT 0.9, je li tako? 0.7, nešto što bi ti pazarila. Ako bi došao u obzir skuter, koje su to karakteristike, performanse koje bi ti volala da imaš? Prije svega da bude malo snažniji od njega, da tovarni prostor bude veći, da vizir bude isto viši, da mi ne smeta toliko vetar. Ovo sve ostalo je više do izgleda i da se meni svidi. Nešto što sam videla da mi je prihvatljivo je Forza 350, ona mi se svidela i ADV 350 mi je isto bio lep. Da li si ih probala voziti? Jesam. I ovako, na neki prvi utisak, ako bi birala između ta dva, koji bi izbor bio? Pa, dosta je drugačija vožnja na jednom i na drugom. To nam reci. Meni više preporučuju Forcu, kažu da je vozljivija nego ADV, jer ADV njegove karakteristike su niti je motor, niti je skuter ili je oba, tako da se malo drugačije vozi. Nisam ih ja mnogo vozila, ja sam obišla par krugova samo da vidim kakav je osjećaj, tako da ne mogu mnogo da kažem o tome, ali to je neko mišljenje drugi što su mi rekli da je ipak Forza za mene možda bolji izbor. Sada, kada si već spomenula da si vozila ADV-a, Hondu, ovaj skuter prema nekim njegovim karakteristikama ima malo taj adventure sedenje. Da li to možeš da povežeš sa Hondom ADV? Pa ne znam šta bih rekla, mnogo je manji, tako da možda jeste neko sedenje, ugao sedenja približan, ali je dosta manji, tako da ne mogu da ih poredim. Dobro, ali da kažemo da je ovo da je ovih 200 kubika, ovaj skuter više onako polu-adventure, a polu onako regularan skuter u kojim smo svi navikli da se zavalimo malo. Pa jeste, definitivno. Nekako mu
i sedište je poprilično nagnuto i nije baš kao da sediš u fotelji. Tako da što se toga tiče jeste, može da se poredi. Marija, hvala ti što si se odazvala mom pozivu i što si bila strpljiva da budeš gošća, prva gošća ovog kanala. I ja ovom prilikom ohrabrujem sve devojke, žene, sve pripadnice lepšeg pola da se osmele i da budu gošće kao i Marija i da sa nama podele jedno bogato iskustvo koje nemamo priliku uvek da vidimo i da čujemo. Bilo mi je prijetno iskustvo i drago mi je što sam sačekala, izgurala, što smo se sastali i bila sam u stvari ja nesigurna da li ću uopšte da se pojavim ili ne, tako da nisam se prevarila i drago mi je. Evo sad smo pri kraju ovog intervjua, da li je ovo nešto strašno ili je skroz u redu, opušteno? Ne, skroz je u redu i opušteno, nije ništa strašno. Drago mi je. U znak zahvalnosti dobit ćeš ovaj privezak Samo skuteri. Nadam se da ćeš ga nositi i da će te podsjetiti na ovo druženje. A jednog lepog dana, kada budeš sebe nagradila sa nekim novim skuterom i motociklom, nadam se da ćeš nas obavestiti i u Facebook grupi Samo skuteri, jer tu se mi okupljamo, razmenjujemo iskustva. I pre nego što zaboravim, Marija, ovaj skuter je na prodaju. Jeste. Teška srca, pretpostavljam, ga prodaješ u želji da ostvariš svoj neki naredni san. Koja je njegova cena i da li ga samo prodaješ zbog toga zato što bi volila da kupiš drugi skuter ili tu postoji još nešto? Isključivo sam zbog toga što želim nešto jače. Nemam ni jedan drugi razlog zašto bi ga prodala i ja bi ga preporučila svakom početniku, mladom početniku, da sedne prvo na njega i njega da provoza, ali posle 2 godine vožnje prerasla sam ga, tako da imam želju za nečim jačim. Cena je 4250. Eto, čuli ste, poštovani gledalci, ovaj skuter možete naći na oglasima polovnih automobila i na taj način biti u kontaktu sa vlasnicom i dogovoriti se šta i kako. Mada, evo ovako, meni kao potencijalnom kupcu, da znam da je ženska osoba vozila skuter, meni bi to možda bilo probudilo malo veće poverenje zbog neke sigurnije vožnje. Ili je to moja predrasuda? Pa, mislim da uglavnom jeste mišljenje i drugih, tako. Ok, neka bude tako. Hvala ti na vremenu. A da li se slažeš da zamenimo skutere, da se malo provozamo i da ja na kanalu prenesem neke svoje utiske o ovoj Apriliji? Može. Divno. Ostanite uz nas. Bravo. Hvala. Ne morače. Apriliju SR GT200 ističe jednocilindrični agregat hlađen vodom od 174 kubika koji razvija 18 konjskih snaga i obrtni moment od 16,5 Nm. Napred je točak veličine 14 inča sa dimenzijom gume 110/80, a pozadi se kotrlja 13-inčni točak sa gumom 130/70. Šare na ovim gumama dozvoljavaju ovom modelu i vožnju po prljavom terenu, a samo vešanje koje je pozicionirano više od rivala obećava odličnu upravljivost i na zahtevnim podlogama. Ukupna masa skutera sa svim tečnostima iznosi 148 kg, kapacitet rezervoara je 9 litara, a fabrika kaže da start-stop sistem koji ovaj model ima može dodatno uštedeti i produžiti autonomiju i do 350 km vožnje u kombinovanim uslovima. I, dragi moji skuteraši, dobrodošli u vožnju ove Aprilije o kojoj ćemo razgovarati, ali ajmo da krenemo odmah sa nekim prvim utiskom. Ja sam pitao Mariju da li ovo sedenje i ovaj položaj vozača podsjeća malo na neko adventure sedenje. Ona je donekle mogla to da uporedi. A ja ću da kažem da me ovo sedenje izuzetno podsjeća na sedenje onog Sima
ADX-a 125 koju smo imali priliku da vidimo na kanalu. Dakle, veoma identično sedenje, s tim u vezi što jedina razlika u sedenju je ta što Sim ADX ima malo više mesta za noge, a mislim se na ove ovde nogostupe. Na Simu ADX-u to može da ide malo i tamo. Ali ovo uopšte takođe nije loše, imajući u vidu to da je to gradski auto. Pardon. Imajući u vidu to da je ovo gradski skuter, apsolutno mi ne smeta što su ovi nogostupi, ajde da kažem, malo i bliži. Što se tiče njegove startnosti, lepo je startan i vrlo je upravljiv. Dakle, ovo visoko sedenje mu daje neku prednost da sa velikom lakoćom manevriše u gradu i da se dobro snalazi. Izuzetno je udoban, nekako ne mogu da kažem da je čvrst, on prelazi preko ovih neravnina, ali ne osjeća se ona tvrdoća koju bih ja poredio recimo sa jednim X-Maxom, imajući u vidu to da je on dosta tvrđi. Ovaj skuter nekako mekano upija, usudit ću se da kažem da me podsjeća na BMW C400 GT kada prelazi preko neravnina. Ne znam da li ste gledali taj video u kojem sam ja opisao da on nekako mekano i elegantno prelazi preko tih neravnina, što je odlično. Aerodinamika, slažem se sa Marijom, on već na nekoj ovoj brzini od 50 km/h bije, malo je neprijatno. Neko je u komentaru rekao, pa na motoru si i treba da bije. Istina, slažem se. Ali recimo, ukoliko bi neko vozio ovaj motor po nekom hladnijem vremenu, verujem da bi mu trebao mali vetrobran. Ali da budem veoma iskren, nisam viđao veliki broj skuteraša, odnosno vozača ovog skutera koji su ga vozili sa velikim vetrobranom, jer možda bi mu malo pokvarili taj izgled, jer je on sam po sebi specifičan. Marija, prvi utisci? Odlični. Jel? Opet je kad sediš na nečem jačem. Ja, dobro. Da li ćeš sada malo više razmisliti o skuteru nego o motociklu? Pa mislim da da. Super, super. Samo što bi vi mladi rekli opušteno. Trenutno moram da kažem da on izuzetno koči i da njegovo kočenje nije ništa lošije od onog kočenja koje smo imali priliku da vidimo na jednoj Yamahi N-Max, koju smo imali priliku da vidimo sa Vukašinom, ili u poređenju sa jednim ADX Simom. Dakle, izuzetno lepo hvata, izuzetno čvrsto hvata i imam samopouzdanja da naglo zakočim ukoliko je to potrebno. Što se tiče retrovizora, oni su malo kraćani ovde, a imaju neki malo čudan oblik, što meni ne da mnogo prostora da pogledam iza sebe i oko sebe. Nekako me ovo seče ovde. Nemam tu perspektivu velikog vidnog polja na tim retrovizorima. Ali dobro, sve što jedan model jedne firme ima, drugi nema, i obrnuto, i tako dalje, i tako dalje. Ajmo malo da damo samo žustri gas. Ide lepo, solidno vuče. Marija je rekla da je ok za neke duže puteve. Sad, sa nekom optimalnom brzinom, pretpostavljam od nekih 90 na sat, da bi sve preko toga možda malo i opteretilo taj agregat. Sad ćemo da vidimo kako je sedenje. Evo ovako, ja sa svojih 182 cm ne mogu baš da se 100% oslonim na ulicu, odnosno na pod mogu ako se pomerim malo napred, i to je ok, ali ako sedim u nekom svom optimalnom položaju, onda onako prilično vrhovima prstiju stopalom mogu da se oslonim. Ovaj skuter, nažalost, nema sva 4 pokazivača, što donekle može da bude možda i mana, jer ove savremeno godišta donekle imaju sve te stvari, ali ajde da kažemo da to nadoknađuje sa ovim start-stop sistemom koji ti ne koristiš mnogo. Ok, hajdemo još malo.
dopada mi se ta visina sedenja. Zaista, dopada mi se. Kao neka polu-adventure verzija sedenja koja rasterećuje leđa, odnosno gornji deo leđa, jer jednostavno i ove ručice su na takvoj visini da je to apsolutno u redu. Dakle, kada bi okrenuli neki pun radijus ručica na ovom nekom mom normalnom sedenju, imam luft otprilike nekih 2 cm da meni vrh ovih ručica ne udara u koleno, a sa tim u vezi to može i da znači da ovaj skuter mogu da voze i vozači koji su 180, 1, 2 i tako dalje. Mislim da bi neko ko je 185 možda imao malo nelagodnost kada se radi o sedenju, ali ajde da kažem do 180 to može da bude sasvim komotno i lepo sedenje. Ja sam sad ovde stavio moja stopala na ove nogostupe čisto da vidim kako bih se osjećao. Pa, onako, ajde da kažem sledeće, da promenim malo dinamiku sedenja i da malo možda istegnem ili promenim položaj u toku sedenja, da, može, što da ne. Na moju visinu, da li je za neka duža putovanja, mislim da nema potrebe za tim, imajući u vidu to da je ovaj skuter prvenstveno namenjen za grad. Ovako, kada saberemo sve ono što ovaj skuter nudi, zaista smatram da je ovo dobar gradski skuter i za početnika fenomenalan. Smatram da vas zaista može naučiti nekim stvarima kao što je naučio i Mariju. Ok, i njegova cena je nešto drugo i tu se sad može kalkulisati, za te pare može se uzeti ovo, može se uzeti ono, nije da poredim. Samo jednostavno želim da kažem da za gradsku svrhu ovaj skuter može nekome biti odlično rešenje kao što je bio i Mariji. Ja sam ga sad stavio na start stop. Hoćemo da vidimo kada on hvata. Mada pretpostavljam da je slično kao i sa NMAX-om i C-Mada-X. O, bravo, to je to. Odlično. A ću ga isključiti, Marija to baš i ne voli. I sa ovime u vezi mi završavamo jednu našu vožnju i jedan onako objektivan, ne tako dugačak opis ove Aprilije. Kako lepo ide preko ležeće policajca. Odlično. Ovi amortizeri su fantastični. Nisam video lepše amortizere na 125-ici nego na ovom skuteru. Evo, završavamo vožnju i to sam sad primetio. Odlični amortizeri. Još jednom hvala Mariji na ustupljenom modelu i na vremenu, a vama, dragi gledaoci, hvala vam na pažnji. Do našeg nekog sljedećeg susreta, ja vam želim bezbednu vožnju i svako dobro. Vidjet ćemo se u nekim narednim danima sa nekim novim pričama.